Nakon potpunog uređenja učionica, podova, kompletnih instalacija i dela dvorišta, u osnovnoj školi 8. septembar u toku je druga faza radova. Po njihovom završetku škola će u potpunosti biti rekonstruisana i spremna za đake već od 1. septembra. Sada će biti urađena kompletna rekonstrukcija škole. Dakle, neće biti prosto ćoška u školi koji nije rekonstruisan, rade se svi toaleti, potpuno se rekonstruišu, podne obloke, kao što vidite, fiskulturna sala, gde se zaštitio krov, gde je vršena zaštita i unutrašnje od prokišnjavanja, ali žao mi je što ne možemo da vidimo malo zbog vremena i spoljne radove. Dakle, kompletira se potpuno fasada i škole i fiskulturne sale. Spoljni tereni će dobiti presvučeni reciklat po FIBA standardima, dakle, škola će biti, hajde da kažemo, onako kolektivno tip-top. Pored pomenutog, bit će urađena i ograda u dužini od 230 metara. Vrednost druge faze radova koje finansira Kancelarija za javno ulaganje Vlade Republike Srbije je 65 miliona dinara. Vasić je istakao da će ovoj školi biti pribavljen i energetski pasoš, a podsjetio i koje će još to škole u gradu biti uređene zahvaljujući saradnji sa Vladinom kancelarijom. I rekonstrukcija gimnazije i izgradnja fiskulturne sale u osnovnoj i srednjoj školi Mladost i uređenje dvorišta. Gimnazija je 2 miliona eura, Mladost je 1 milion eura, dakle još 3 miliona eura u škole. To još uvijek nije zvanično, što očekujemo da te projekte koje smo radili sa Kancelarijom za javno ulaganje ponovo vratimo na neke, da ih odmrznemo, da tako kažem, i da krenu u realizaciju. Mi smo inače spremni da te javne nabavke sprovedemo. Ono što je takođe bitno sa aspekta energetske efikasnosti, ova škola će dobiti energetski pasoš. U nekoj bližoj prošlosti smo rešili i grejanje škole, ovde je korišćeno lož ulje, prešli smo putem javno-privatnog partnerstva na korišćenje biomase i koliko su informacije o ovoj eksploataciji, 2 godine grejanje škole izuzetno poboljšano i dobro, a jeftinije nego što je bilo. Zajedno sa prvom fazom radova uređenje osnovne škole 8. septembar uloženo je preko 1 milion evra. Rok za završetak radova prema rečima Vasića je 3. avgust.